ovaj 1. septembar je totalno drugačiji od svih 1. septembra do sada. Znači, mi smo dobili uputstvo Ministarstva prosvete i nauke, dobili smo dopunu uputstva, dobili smo neka pravila po kojima treba da se ponašamo u ovim uslovima. Imali smo sednicu među vremenu, timove, sednice, kolegijume. Ja smatram da smo spremni za početak nove godine. Skoro sam pa i ubeđen da neće ni biti ni problema. Učenci starih razreda su već upoznati sa pravilom rada u školi i sa ovim novim pravilima. Juče smo držali roditeljske sastanke sa roditeljima učenika prvog razreda, gde smo im rekli raspored časova, raspored po kabinetima, jer ove godine učenici od odeljenja neće menjati učionice. Svako odeljenje je u jednom kabinetu, osim časova vežbe informatike i fizičkog. Tako da smo to juče sa tim upoznali roditelje, upoznali smo ih sa pravilima ponašanja u školi, sa merama prevencije, bezbednosti itd. Mislim da smo spremni, podelili smo školu u dve smene ove godine, tako da prvi i treći razred idu prepodne, dve nedelje, a drugi i četvrti razred idu popodne. Opet, u okviru jedne smene ili jednog razreda, pola učenika ide u školu neposredno, a pola učenika radi online. Tako da u jednom trenutku u školi ima četvrtina ili malo više četvrtina učenika u školi, što smatram da je mali broj i da neće biti problema oko realizacije nastave. Koliko ukupno učenika ove školske godine ima ekonomska škola i koliko je prvaka? Prvaka je 117, a ukupno učenika u školi ima oko 440. Tako da mi smo prošle godine i prethodne godine išli svi u jednu smenu i u svakom trenutku je u školi bilo oko 400 učenika, ako se izuzmu ovi koji su odsutni iz opravdanih razloga. Znači, oko 400 učenika je bilo u školi. Ove godine će u jednom trenutku u školi biti oko 100 do 120 učenika, što je, kažem, mali broj, ima dovoljno kabineta, imamo halu, mada će učenici u početku fizičko raditi napolju. Sve smo mere preduzeli, dezinfekciju, maske, provetravanje učionica i, kažem još jednom, mislim da neće biti problema.